jako puno stvari zavisi od nas. Znači, da se ne lažemo, mi smo jači i od Slovačke i od Finske. Znači, to ne treba da se krijemo iza malog prsta. Međutim, treba da smo svesni da i jedna i druga ekipa protiv nas nema šta da izgubi i da će igrati opušteno i maksimalno koliko mogu. E, ako mi igramo maksimalno i oni igraju maksimalno, tu priče nema, znači mi ćemo pobediti sigurno. Što se tiče samog prvog mesta u grupi, sigurno da nam je to cilj, ali kažem, cilj je na primjer i Rusiji, tako da svako ima svoje neke zacrtane planove, nešto što želi da ostvari, mi ćemo dati sve od sebe. Pokazalo se ove godine da i Rusi nisu u nekoj zavidnoj formi, tako da sigurno da imamo svoje šanse. Najbitnije je da spremno dočekamo meč, da mislim ono što mi treba da radimo, ne toliko protivniku, i mislim da sve može da prođe onako kako mi želimo.